Ovo je osmi konkurs koji Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj od početka godine sprovodi, a tiče se mera zapošljavanja ili podrške privredi. Konkurs za podsticaj razvoj ženskog preduzetništva je nešto novo što do sada nismo imali kao meru. Kroz budžet grada mi smo izdvojili 2,5 miliona za ovu meru i nadam se da ćemo u narednom periodu izdvojiti sve više sredstava. Ova eksperimentalna godina vidjet ćemo kakav je odziv, ali ja se nadam da će on biti na zadovoljavajućem nivou. Ono što se traži od aplikanata, odnosno žena preduzetnica, jeste da budu osnovani pre 1.6.2022. godine, da nisu poslovali sa gubitkom, da uredno izmiruju poreze i doprinose po osnovu obaveznog socijalnog osiguranja, i to su ti neki osnovni uslovi. Namena sredstava je vrlo različita, od nabavke opreme, ulaganja u poslovni prostor, nabavku softvera, određenih rešenja vezano za digitalizaciju procesa proizvodnje i sertifikovanje što proizvoda, što procesa proizvodnje, tako da imamo vrlo različite namene i čak smo stavili prostore i da za sve ono zašto nije predviđeno konkursom bude postojala mogućnost da žene konkurišu. Reč je o subvencijama koje će se kretati u iznosu od 50 do 250 hiljada dinara, tako da konkurs će biti završen 20. jula i ja se nadam da ćemo nakon tog perioda u roku 30 dana i doneti odluku po pitanju ovog konkursa. Ono što sledi u narednom periodu jeste da i tokom septembra meseca objavimo javni poziv za starije umetničke zanate, to je nešto novo što takođe nismo imali i budžet za tu meru će nam biti 1,5 miliona dinara, tako da ako uzmemo u obzir sva sredstva koje smo imali što za zapošljavanje, što da su usmerena za podršku privredi, imamo ukupan budžet od 45 miliona dinara, što je u odnosu na period od pre svega 5 ili 6 godina u daleko većem obimu.